pas trop quoi faire, hein. Tout. Des époux, là, tout. Des époux, quoi faire. Arcade. Hladno ili? Oni? Led ili? Da, led. Nekoliko dana u minusu. Nekoliko dana u minusu. Doprinjelo je to što jeste, doprinjelo je to. A to je kod vas, a? Da, i onda smo vidli, onda smo prijavili sinoć. Svaka čas izašli su odmah na listu mesta. U 11 sinoć, 23.00. Sve to nam je trebalo. Locirali. Jutro sa sondom su tačno otkrili gde su, što svaka čas. To pohvaljuje ovu službu. I drugo mogu reći da su baš i ekspertni u tome. I evo, završavamo taj posao. Brzo su našli, tako? Svaka čas, jesu. E, samo vi nemate vodu ili? Ne, sad još nisu došli do toga statusa da Ne, da li isključena voda ili imate vodu? Još imamo vodu dok ne dođu da vide gde je šta kvar, onda će to isključiti za, možda kažu sat vremena, to će sve sanirati i onda ćemo opet dobiti vodu. Znači, reagovali su brzo. Svaka čast, pohvaljujem ovom prilikom, pohvaljujem ovu organizaciju. Maksimalno brzo su odradili svoj posao i rade normalno još.